Večera su se Luna Đogani i Marko Miljković je verili. Ovoj uzbudljivoj večeri je prisustvovalo dosta zajedničkih prijatelja, a u trenutku kada je Marko kleknuo i otvorio prsten, Luna je zaplakala i pristala. Međutim, nije kraj iznenađenjima. Odmah za njima i Lunin brat Adam Đogani je kleknuo ispred svoje izabranice. Rekla je da VTP napisao Adam na fotki gde kleči ispred plave devojke koju je krio od javnosti. Bila šala ili ne, večeras je specijalna noć za Đoganijeve. Mi smo kontaktirali Adama, ali se on nije javljao kako bi potvrdio da li je stvarno i on verio svoju devojku večeras ili je samo šala u pitanju.